i za kudelju i predemo, i kad ispredemo onda prepredemo, obojimo ko želi, koju mislim boju. U orasov list, da, može u koprivu, može, ja. U koprivu, može u papriku, može u klapinu, može tako želi, koju boju. To se posle ne otire? Ne otire se, to je prirodna farba, to je mnogo lepo, to se ne otire uopšte, a ovo se fino posle uradi i prede i eto tako.